Veoma mi je drago što sam večeras ovde ispred vas iz više razloga. Prvo, u dubini sedme decenije imam pravo da budem sentimentalan. Drugo, najteže je u svom gradu, zato što, kako to vole moje deca da kažu, tata, kad si ti to pojaviš po svetu, svi seku vene, a ovde, znamo da kada je Vuko Šerpicu oko kuće. No, u svakom slučaju, veliko me zadovoljstvo, zato što ovde pola auditorijuma su moji prijatelji, generacije i tako dalje, a s druge strane, pola su moji bivši đaci, džudisti i tako dalje, i pred takvim auditorijumom je zadovoljstvo govoriti. U svakom slučaju, ja sam večeras ovde na početku jednog ciklusa, gde u dogovoru sa rukovodstvom Kulturnog centra Novog Sada počinjem ciklus koji smo nazvali Ja prvo lice množine, bazirano na jednoj staroj mudrosti da ko ne valja sebi, ne može da valja drugima, činjenicom da se danas u većini kuća, u većini duša, čak i ne živi preterano sretno, tema je sreća. Nadam se da ono o čemu ću večeras govoriti biti povod, podstrek da se malo okrenete sebi, tom svom reviru i tom svom humanom resursu, a iskreno se nadam da ćemo se družiti. Nisam sujetan, ali mi prija, znate, da ja tako volem što vas vidim. Novinari bi vjerojatno rekli, sala je bila premala da primi sve zainteresovane. Znate, to je jedan od starih marketinških fazona, pozoveš 100 ljudi, staviš 20 stolica, onda se unose stolice, veliko interesovanje i tako dalje. Pa koristim priliku da pozdravim i predstavnike Meda i Mleka, odnosno medija, jel da, moje drugarice s kojima imam zadovoljstvo da budem u akademskim vodama, znate, lepo je biti akademac i tako dalje. Naravno, pozdravljam vas sve od srca. Želeo bih da se i vi osjećate ovde kod kuće kao i ja, tako da opustite se, teme će biti vrlo ljudske, vrlo ovdašnje, vrlo prizemne, uz napomenu da je najteže ovaj ledolomac, ovaj pramac, odnosno ovo prvo predavanje, zato što vi me ne znate iz akademskih i neakademskih voda, tako da verovatno kada ono pročitate DRMFR Truć Buć, onda očekujete da to bude dozna šta akademsko. Ja sam studentsko dete, ja? Evo, to je moja drugarica ginekolog, zna o čemu pričam, naime, moji roditelji očigledno nisu znali baš najbolje za kontracepciju, tako da sam se ja rodio kad su oni bili brucoši. Ja sam odrastao u kabinetima njihovih profesora i od čika Steve Jakovljevića sam naučio jednu veliku stvar. On mi je rekao, ti ćeš očigledno Nikice biti učitelj, pošto ja stavljam išao s nekim tekicama, prozivao đake i tako da je dobio te table da crtam čikagliše. I onda je rekao, znaš, ako nisi u stanju nepismeno, malom detetu, da objasniš, onda ti pojma nemaš čemu pričaš. Tako da, ako vam se učini prejednostavno, to je kriv Stevan Jakovljević, a s druge strane, to je zašto je jedinu tremu od koga imam ovde, to je moja mala ćerkica, moj veliki kritičar i obožavatelj koji sedi ovde u prvom redu sa svih svojih 4,5 godine, tako da, eto, prilike da... Jezda je sedma po starešinstvu među mojom decom, ali je najveći autoritet za sve nas. No, u svakom slučaju, znači, počinjemo ciklus, do kraja godine smo se dogovorili da će svakog meseca ići po jedno predavanje, a od nove godine dva mesečno, tako da ću vam dojaditi, ima vremena, tako da nemojte odmah da me kritikujete, mrzite i ostalo. No, današnja tema je, znači, sreća san svakog normalnog čovjeka. Kad sam učio psihijatriju, rekli su mi da normalan čovjek je onaj ko čini maksimum u datom trenutku, onaj ko, da kažem, iscedi iz sebe maksimum, jer da može bolje, normalan bi u datom trenutku bolje i više. Prema tome, poenta je da pođemo od pretpostavke da smo svi normalni, ako nismo čega drugoga, ali zbog onoga što kaže, pisalo na onom grafitu, kaže, ako nismo do sad poludili, onda stvarno nismo normalni. Tako da, moja priča o sreći je u stvari verovatno nekakva spoljna manifestacija toga kako se osjećam. Ja sam sretan čovjek. Sretan sam čovjek zato što sam naučio u životu radeći posao koji sam radio decenijama kao obducent, kao sudski lekar, forenzičar,
gledajući život sa kraja, naučio sam da je velika mudrost biti pozitivan i videti šta je dobro, šta je lepo, jer najlakše je prepustiti se animalnom mozgu i u svemu videti ružno, videti strašno, uključiti te amigdale, te naše centre za strah i naravno onda se pustiti da nas matica nosi. U svakom slučaju, doktor Nick je moj nadimak, kako se to kaže otmjeno, to mi je brand name. Nije, prosto naprosto Nikola je na engleskom jeziku žensko ime. Ja sam bio nekada perjanica Zmajeve gimnazije, pa su me poslali kao najbolje đaka iz SFRJ na školovanje u Ameriku i gospođina majka je bila koautor toga, pošto mi je dva razine starešina. Uglavnom, zamislite vreme hipija, seksualne revolucije, štrajkova tamo krajem 60. godina u Americi, u Berkeley, u San Francisco, i onda neki tulum, nekakav, kako se to beka govorilo u naše vreme, žur, je tako? Neka žurka, uglavnom, najavljena neki Nikola, svi očekuju neku bruka ribu, neke silikone i nešto, i onda se pojavljujem ja koji sam vas da bio len, da se brijem, pa sam bio dlakav od 16. godine, i onda da ne bi bilo zabune, nickname je nadimak na engleskom, i tako ja postadoh Nik. A ovo doktor, to je, znate, kad se javi doktor, dobije prekoreda sto u kafani, recimo. No, u svom slučaju, znači, moj put je bio od Novosadske škola, limana, štranda, preko 4 kontinenta, 57 zemalja i tako dalje, i sa velikim zadovoljstvom sam se najzad mislio da sam se skrasio ovde krajem 80. godina, međutim, onda je krenulo se dešava 90-ih to što se dešavalo. U jednom danu sam imao na obducijom stolu sedmoro svojih džudista i tako dalje. Onda sam ostavio medicinu u zenitu svoje struke, ovdje sam bio, neki od vas sećaju, bio predsjednik društva lekara ovde i tako dalje, s medicinom raskrstio, ali sam se vratio onome što mi je vazda bila ljubav u životu, a to je primjena psihologija. I u tom svojstvu sam, kažem, prošpartao svetom, u tom svojstvu sam i radio sa mnogim firmama. Pri čemu, ako pogledate ovaj slajd, namerno sam ga tako koncipirao, vidjet ćete da ima puno nekih MLM firme. Za većinu ljudi, pogotovo neupućenih ili ljudi koji imaju iskustva sa MLM-om, MLM je prevara, ljudi iz MLM-a su desperados i tako dalje, što nije istina. MLM je primenjeni život i u njemu se nalazi srećem puno ljudi koji žele da iskoriste drugu šansu u životu, da uhvate život za uši, da sa iskustvom i znanjem koji posjeduju naprave kvalitetniji život, i to je motiv zašto radim s njima, iako radim i sa puno drugih firmi. Međutim, moram priznati da je u našem ambijentu to malo teško, da ne kažem najteže, zato što to je ona varijanta, znate, kada je parlez-vous français, ona ga odmeraju glavne petke, kaže, no ćeš me ti učiti. No, u svakom slučaju, iz tih oblasti, znači mimo medicine, mimo sudske, mimo onih forenzičnih tema, mimo etike i tako dalje, ja sam pisao neke druge knjige i poslednja knjiga, nedavno izašla, je knjiga s mojim suprugom, opasna knjiga, zato što je generalno postalo opasno znati. Opasno je zato što većina ljudi kad nešto zna i sazna ne primeni, a život je vrlo primenjena stvar, znači nije teorija, već je i tekako životna praksa. Na početku, ovako kao uvod, još jedno saznanje s kojim pretpostavljam da ćete se složiti, a to je da kada je učenik spreman, pojavi se učitelj, i fakat je da imate puno nominalno učitelja, međutim, nema ko da ih sluša, nema ko da ih sledi s jedne strane, a s druge strane imate puno onih koji nisu ni svesni da je učenje, kao i sve drugo u životu, trajni proces koji nikad ne završava, pa čak i ako ništa druga, ono preventivno treba što si stariji, sve intenzivnije učiti, da te onaj švaba što sakriva naočar u frižider i tako dalje, da te malo zaobiđe. No, volim da spominjem Erika Hoffera, zato što s jedne strane sam intelektualni cinik, pa kažem, evo, imali su i Amerikanci, imaju filozofe, jeste da je bio ruskog porekla, ali opet s druge strane i zato što je rekao nešto što se i tekako odnosi na sve nas i pogotovo u ovom tranzitnom vremenu u kome živimo. On je rekao da ko je spreman da uči, da se prilagođava, drugim rečima, ko je spreman da bude emocionalno inteligentan, taj neće izumreti kod dinosaurusi, ali da drugi ostaju u nekim drugim vremenima.
to mi pogotovo često pada na pamet, znate, često radim u Sarajevu i to, pa imam neke srednjake i starije u auditorijumu i onda se često pitam da li su oni obavešteni da je Josip Broz preminuo, da neke stvari su se promenile i tako dalje, da ta samoupravna socijalistička i tako dalje baš i ne postoji i tako dalje i tako dalje. No, pošto sam ja, kao što rekao, Slimana, ja sam sa reke, ja volim drugačije to da kažem. Ja kažem da je život plivanje uz maticu i ako prestaneš da plivaš, ne ostaneš tamo gde si zatečen, nego te matica nosi, potapa, nasukava i već radi ti šta ti radi. I to je neki poziv, s jedne strane, ljudima da radeći na sebi unapređuju svoj život ili bar da zadrže status quo, a opet s druge strane i na određen način priznanje i zahvalnost vama što ste izdvojili vreme za sebe, jer ovih sat vremena koliko je planirano ovo da traje pre pitanja i komentara je neko vreme koje ćete hteli i ne hteli ipak više misliti o sebi i nekako sebe projektovati u moju priču nego o tome da li ste isključili ringu kad ste pošli od kuće, zaključali vrata, platili parking i tako dalje. U svakom slučaju, evo, moj izazov je da učimo svi zajedno, jer jedan od razloga zašto sam se opredelio da budem učitelj je upravo u tome što učitelji uvek najbolje prođu, najviše profitiraju što se tiče znanja, zato što postoje razni načini učenja, međutim, kada nešto čitaš, učiš, spoznaješ, saznaješ, sa motivom i sa saznanjem da ćeš prenositi na nekog drugog, onda nije dovoljno da bude samo pojavno, nije dovoljno samo da se vidi, mora nešto da bude i, što kaže, saznajno, spoznato i iza scene, nešto dublje, nešto suštinskije, što možda nisam razumeo kao đak kada su me terali da pričam šta je neko između redova rekao, jer valjda to šta je pisao između redova bi valjda napisao da je hteo i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, evo, poziv da počnemo sa pričom o sreći. Molim vas jednu kratku refleksiju, zamislite se šta je za vas sreća. Ima, šta je za tebe sreća? A? A, kada ne žulje cipali, kada ne daće ne loče u muzicu, na primjer. Okay. Ono, ostalo ja sam lekar, zdravlje, ali to nije baš... Dobro, zdravlje, dobro, evo, doktorska percepcija, izvolite gospodine. Sreća je zbir nesreća koje smo izbjegli. Super, ako si svestan toga, bravo. Evo imamo sada kako negacijom da pređemo na pozitivnu. Znači nije varijanta, pazite, biti negativ, ja rekao sam, je lako. Ja? Evo, pitajte ove potencijalne... Ne biti u sukobu sa sobom. Ne biti u sukobu sa sobom, bravo, približavamo se priči o ravnoteži. Znate, uzmete ove udavače potencijalne i to, pa i pitate kako uđe u Egiju, hoće, neću da pije, neću da me bije, neću se kura, neću se kocka, šta hoćeš, evo, tome još nisam razmišljala, jel? Činjenica je da je sreća nekako unutrašnja, izvolite. Ja mislim da je posebno umeće pomiriti u jednoj ravni skepticizam duha i optimizam nade. Evo, odmah vidite da je čovjek koji je inventar i u Matici Srpskoj i u upravama i tako dalje, bravo. Znači, sreća. Da. Pričamo o sreći koje je de facto biohemijsko stanje. Znate, ja sam radio u Njujorku na jednom biobehavioralnom velikom projektu, napravio najveću banku mozgova, uparujući mozgove, oni koji su zadesno stradali i namerno se samoubili, pa sam to uparivao nešto po polu, rasi, uzrastu i tako dalje, gde kada uzmete pa pogledate mozak biohemijski s aspekta alfa receptora i nekih tamo delova, kako izgleda mozak samoubice i kako izgleda čovjeka koji je slučajno pao ili ne znam, nastradao, vi vidite da je to sasvim drugačija biohemija. Znate, kad neko repetira pištolj prisvojeno na slepočnicu, onda je manje više očigledno šta hoće da uradi, da vas ubi ili da vas uplaši. Međutim, kada vas crnim hronikama, negativnim informacijama, pričamo o bolesti, pričamo o nesreći, pričamo o neperspektivnosti i tako dalje, kada vas anestezira u apatiju, a s druge strane u vama menja vaš biohemijski status, onda to nije očigledno šta vam radi, ali vam radi još i goru stvar. Tako da priča o sreći je upravo to individualni doživljaj, to iznutra, ta ravnoteža i tome ću posvetiti moju današnju priču. Kad sam već pomenuo umiranje, većina vas zna šta su hospisi, umirališta. Jedna medicinska sestra je napravila studiju u umiralištu tako što je anketirala one koji su
već više nego očigledno umirali, neposredno pred smrti i tako dalje, jednim jedinim pitanjem, a to je za čim najviše žalite. I onda je napravila top 5 odgovora koji nisu složeni od 1 do 5 po kvantitetu, ali su bili prisutni u odgovorima ogromne većine. Prva stvar je da žale za tome što nisu imali hrabrosti da žive svoj život, što su ga živeli po onome kako tata kaže, kako mama kaže, kako škola, kako te društvene paradigme i slično. Zatim što su radili koliko su radili, pogotovo što se radi o američkoj studiji, a znate da većina ovog etnoturizma kad se dešava iz Amerike i to, oni unapred ponesu, bar za trećinu grupe ponesu i sanduke, ne imaju čemu da ih vrate. Zatim, hrabrost da se iskaže, dokaže, da se bude autentični ja, gde znate iz one maslovljeve piramide motiva, da je najveća motivacija koju čovjek generiše, da ima koren upravo u tome da bude prepoznat kao neko, nešto i tako dalje, tako da ove silikonke i ovi sa projektnim zadacima što šetaju u farmama i tako dalje, one u stvari manifestuju svoju ogromnu potrebu za motivacijom, motivima i slično. Zatim, više druženja sa prijateljima, sa onima koji im prijaju i ono što je u direktnoj vezi sa mojim današnjim izlaganjima, to je hrabrost da se bude srećan i živi u blagostanju. Ja ću pojasniti to blagostanje, zato što ljudi, pošto živimo u materijalnom, znate to ono što u Banatu kažu, bit bolje lud nek ćelav, to se ne vidi, onda se podrazumeva da zato što je na prvi pogled vidljivo da neko ima veću kuću, veću tarabu, više lavova i onih labudova po ogradi i tako dalje, podrazumeva se da je to merilo vrednosti. Ne, to je samo jedan od stubova na kojima počiva kvalitet života i ta hrabrost da se bude srećan i da se živi u blagostanju je de facto s jedne strane hrabrost da se okreneš tome i da kažeš ko ne valja sebi, ne valja drugima, a opet s druge strane i varijanta da uhvatiš ravnotežu i uočiš šta je to što se može odnositi na svih 7 aspekata života. Šta je to blagostanje? Svojevremeno Prota, jedan koji je radio na jednom fakultetu ovde, na koji sam došao da pomognem osnivačima i suvlasnicima, pošto im je trebao neki džoker sa doktoratom i profesurom da može bude i na ovome i na onome i tako dalje, i na sportu i na turizmu, je kad je otišao u penziju jedan profesor, predložio da ja budem profesor zdravog života, teorije zdravog življenja, jer on kaže, doktor Nik, zdravo vole da živi. Blagostanje, šta je blagostanje? Znate, mi često koketiramo sa nekim stranim izrazima. Wellness, well-being, image. Ja? Znam da pola auditorijuma zna to, pa neka oni ćuti, ali da znate srpsku reč za image? Srpska reč za image. 1846. godine u jednom članku se iz opisa teme vidi da se radi i priča, piše o imidžu. Šta je imidž? Srpska reč. Priličnost. Od lice ti ovin, on lice dvoje. Na tome, da li nešto priliči učitelju, da li nešto priliči svešteniku, da li nešto priliči tom i tom i tako da. E tako i wellness. Wellness, well-being, je de facto blagostanje, dobro stanje i tako dalje, koji ne podrazumeva, definisao sam biceps, triceps, kvadriceps, tu imam ovde projekat, imam ovde projekat, nego podrazumeva i nešto mnogo više. Znači, blagostanje je pre svega individualno osjećanje. O tome bi mogao da pričamo i bit će prilike, pričat ću vam puno, zato što ta osjećanja generiše, kažem, taj naš biohemizam, taj naš hormonski status i slično. Znači, to je osjećanje samoaktualizacije ili u prevodu da si neko i nešto, da po nekom svom ili tuđem kodeksu, daj Bože svom, si u nekoj priči svog ispunjenja i naravno da sve to ima nekog smisla, jer pazite, mi smo mnogo pametniji nego što to manifestujemo. To što mi funkcionišemo kad smo genijalci na 12% naših moždanih aktivnosti, a u proseku na 3-4, aj možda sam i tu mnogo rekao, u proseku 8, je zato što smo tako napravljeni da mozak pretvara u navike automatizme,
sve što može da prebaci na neki algoritam ponašanja da bi se oslobodio za više nervne funkcije. Da? Međutim, mozak je najlenji organ zato što umjesto da to što može praktikuje, da on se uspava, šablonizuje i onda se ponašamo onako ko da smo dresirani, a ne kao da mi vodimo sopstveni život. Znači, ono s čim idemo u grob, to je ta naša savest, to je jedino što ćemo poneti u grob, a ta naša savest je direktno oslonjena na spoznaju naše misije u životu, ko smo, šta smo, šta mi radimo na planeti, zemlji i tako dalje. Naravno, sve to zavisi od percepcije. Ja malo čas se šalio s koleginicama tamo, pa kažem na tu temu, pa kažem, sreli se sadista i mazohista, ovo je viče tuci me, ovo je viče je baš neću i svi sretni i zadovoljni. Ja? Stvar je percepcije. Međutim, činjenica je da mi svesno ili nesvesno živimo u svetu iluzija. Iluzije su čudne obmane. Ja? Neki dan sam gostovao u nekoj emisiji, pa je bila tema reality i to. Ja kažem, jedan od grehova realitija je upravo taj što nam stavlja određene naočare, određenu prizmu viđenja stvari, tako da i ono što je ozbiljno mi doživljavamo kao reality. I danas imate neko ko priča, ja, gde ta njegova priča nosi određenu specifičnu težinu, možda čak i neposredni interes za naš život, ali mi procenjujemo kakva je manikira ili kakva je frizura ili, ili da li nosi Versace gaće preko odela i tako dalje i tako dalje. Ja. Ok, živimo u bipolarnom svetu. Gde to šta i kako ćemo videti i doživeti, to je naš izbor. Da, noć, bog, đavo, yin, yang. Sve su to nekakve alternative. Prema tome, naš je izbor da li ćemo u nečemu videti bez veze, ili kako je to bilo kad sam ja bio mlad, visoki kuždrav, ili ćemo u tome prepoznati neku aktuelnu vrednost i ugraditi je kao ova deca što su juče pravila i ljudi, naravno, pravila ovaj mozaik na trgu, ugraditi u nekakav mozaik našeg života, kvaliteta, vrednosti, prepoznatljivosti i tako dalje i tako dalje. Ta bipolarnost je u stvari ono raskrsnica u kojoj ćete prepoznati nažalost 2-3% proaktivnih ljudi i 97-98% reaktivnih ljudi. Oni koji više se oslanjaju na reflekse, na arhicefalon, na stari mozak, životinski mozak, nego na mozak homo sapiensa. Jer za razliku od životinja mi imamo izbor. Uvek imamo izbor. Ta pukotina u vremenu kad odlučujemo ću reći, neću reći, ponašću se ovako ili onako, je ono što me čini čovek. Biće prilike da i o tome pričam. Percepcija je nešto što je direktno vezano za naše emocije. Zato sam malo spomenuo, malo čas ovu priču o crnim kronikama i tako dalje, zato što kroz naše emocije mi doživljavamo tu neku našu stvarnost. Jer ništa nema značenje dok mi ne damo značenje nečemu. I u tom kontekstu, evo imamo demonstraciju ovde, kako jedna seksualna emocija može da menja našu percepciju, da vidimo akt umesto pacu i tako dalje i tako dalje. A za one koji znaju priču, sam stavio ovog slona i onu priču o braći koju je svako trebao da prepozna o čemu se radi, pa je za jednog to bila zmija, za drugog je bilo drugo, treće i tako dalje. Poenta je bila da tek kad integrišemo u timski rad, kad integrišemo u celinu, dobijemo sliku. No, kažem, ovo je uvodno predavanje, pa sad tu ima od svega pomalo za početak. U svakom slučaju, blagostanje je pre svega ravnoteža tih sedam stubova života. Fizičko zdravlje, mentalno, emotivno, socijalno, pa naravno i to gde živiš i kako živiš, možeš imati ne znam kakvu kuću i komfor, ali ako si okružen sirotinjom, ako si okružen bedom, đubretom, smradom, zagađenjem i tako dalje, to ne može da valja. I naravno i ono logističko, ono sedmo, a to je poslovno blagostanje, poslovno zdravlje, jer živimo u materijalnom svetu, prema tome ta logistika je jedan od stubova koji drži krov. Znači, prva priča je fizičko zdravlje,
gde, nažalost, tek kad ga izumujemo, postavljamo ga svesni, zdravlje nije sve, bez njega je sve ništa i tako dalje, pa će biti prilike o tome da se priča detaljnije. Zatim, socijalno zdravlje, mi smo društvena bića, tri četvrtine, što opet kaže, stvari koje radimo, radimo zbog drugih, da što smo nečija deca, nečiji roditelji, nečiji susedi, deo nekog društva i tako dalje. Zatim, mentalno zdravlje, što je takođe pitanje treninga, da? Jedino što sam rekao, ono šta se vidi, šta se ne vidi. Da? To da si smanjio obim struka, povećao širinu ramena, to se vidi. Da? Ono iznutra se ne vidi i, nažalost, u ovom pojavnom svetu, pogotovo tu protekli 30 godina, da je to postalo dominantno bitno, se svašto promenio. Zatim, emotivno zdravlje, duhovno zdravlje, rekoh ekološko, na kraju poslovno. E, tih 7 stubova, neka vam kao metafora koristi stvarno stup. Zato što sve što je principijalno kazano ili se može reći za stup, njegovu konstrukciju, njegovu snagu, njegovu izdržljivost i tako dalje, se može reći i za razne aspekte naše ličnosti, odnosno razvijenosti ili nerazvijenosti. Tako da, ono što daje stabilnost tom stubu, to je upravo priča te armature. Zato ja volim i ponosan sam kad me oslove sa učitelju, kad me oslove pri mojoj džudisti sa sanse, što znači učitelj, jel da, na japanskom. Zašto? Pa zato što učitelj, on daje tu armaturu. Zato što, znate kako, ako nemate ravnotežu, vi imate karikature. Dovoljno je da malo mi odromboljite usne, da malo mi povećate uši, izvučete nos i tako dalje, dobijete karikaturu. Koliko ljudi znate koji se napucaju, doteraju, skockaju, praktično naprave od sebe repliku nekih korica, nekog modnog magazina, časopisa i tako dalje, da kad zimo iz njih iskaču žabe i babe. No? Kad se okrenu da uđu u najnovije vozilo i tako dalje, ono patrlja prazinu kao i stražnice. Nažalost, to je tako. Ja? Elem, ta karikaturalnost je nešto što je posljedica neravnoteže. A uzroci, koreni toga su što ljudi ne spoznaju da postoje neki principi koji su zajednički za sve aspekte života. Ja sam vrlo ponosan na to što sam, kažem, učitelj, što ljude učim pre svega bazičnim stvarima koji su primenjivi u svim aspektima. Ja? Princip, sve što je prošlo, na što ne možeš uticati, zaboravi. Ali ne zaboraviti kao faktografiju, nego nemoj se emotivno saplitati o tom. Pa to je princip koji može da se primeni na sve. Varijanta, on je sjajan retoričar, on je ovo, on je ono, pa jeste, ali gde? U poslu, u specifikumu nekom, ali onda dođe u situaciju da ne može da nađe zajednički jezik da komunicira sa svojim detetom u pubertetu ili sa svojom taštom ili sa susedima i tako dalje. Znači da nije shvatio suštinu. Okay? Dimenzije tog blagostanja, rekoh, je tih 7, međutim, sve oni zajedno daju uspeh. A uspeh za većinu ljudi je iluzija. Zato što ga definišu po tuđem obrascu, ne po svom. Suštinski uspeh u životu je biti sretan. Suštinski uspeh u životu je upravo ovo što su gospoda rekla, ta unutrašnja ravnoteža, ta unutrašnji osjećaj, ono što, da ne citiram sad Njegoša, onda varijanta blagodnog podobjeta živimo se našto i voditi i tako dalje. Znači, našao je sebe i u svojoj koži se osjećao dobro. Gde spoljašnje okolnosti su samo dodatni kontributivni faktori, a nisu nešto kao što većina ljudi koristi izgovor, krivica i tako dalje, da se nisam onom budalom oženio, samo da se vrati Markovićevo vreme, samo da su hteli da me puste da igram futbal, imao bi kafić pod stadionom i tako dalje i tako dalje. Definicija uspeha za većinu ljudi je problematična. Ajmo na trenutak samo da vidimo šta je za vas uspeh. Šta je za tebe u akademicu uspeh, hajde? Ne znaš. Uspeh je kad imaš gledanost, kad imaš meri izvod. Uspeh znači biti potvrđen kao ličnost. Od koga? Znači, biti potvrđen, verifikovan od samog sebe, varijanta, bravo majstor. Ok. Kad ste poslednji put sebi odali priznanje?
kad ste stali pred ogledalo, kaže, alal vera majstor, alal vera. Jao, vidi kako si lep. Jao, vidi, baš si dobro to, taj slalom napravio, baš si dobro predriblao okolnosti i tako dalje i tako. Nažalost, mi smo se udaljili od sebe, vaspitanje, mi stariji čak smo bili učeni da je poželjno da si van sebe, a bit će prilike demonstrirat ću vam tu primarnu meditaciju, koliko je čovjek i fizički nestabilan onda kada nije svoj na svom. A mi živimo u stvari u virtualnom svetu mnogo pre interneta, znači. Jer varijanta koja kaže, e, dobro, ja, ajde sada živim za ovoga, živim za onoga, okrenut sam tome da, ne znam, da uradimo domaće zadatke, a sada da skuvam ovaj to voli, a ne znam, sad je vreme motam sarme, sad je ovo ono, ja. To se podrazumeva od nas. I onda neko dođe i kaže, ala, vera, ti to odlično radiš i mi smo vrlo ponosni na sebe. E onda se promeni klima, promene se okolnosti, ne mislim fizički klima, nego sociološki ambijent i tako dalje, i onda je sve to makar kako, sve je bez veze i tako dalje. Zašto? Pa zato što nismo na onom jezgru poradili, a to jezgru je ono što zrači. Da? I tako shvaćeno, uspeh po meni, po mojim nekim definicijama, je upravo putovanje, ne destinacija. Znači, nisi uspeo zato što imaš ovu ili ovu diplomu, nisi uspeo zato što voziš se u ovim ili ovim kolima, živiš ovde ili onde, nego upravo taj proces od onoga gde si, znači samo svešću verifikovano, dijagnostikovano stanje i to čemu težiš. To je, to putovanje je uspeh. Znači, imao sam ja kolege koji su gladovali na studijama, veoma teško živeli i tako dalje. Sprav toga kakve sam ja imao početne predispozicije, ja da sam dobio 6 Nobelovih nagrada, to bi bio manji uspeh nego to što su oni napravili u životu u odnosu na to čega, odakle su pošli. Pri čemu tu postoji ona starinska mudrost, iako nisu sve mudrosti u narodu baš mudrosti, zato što to je malo i populistička priča, znate, kažu, nije važno ko, važno je šta. Pa ja bih ipak više voleo da meni Karapanđa kaže da ja znam da napravim neko jelo nego mesna zajednica gde sam im sad u cuker piksli pa sad glasaju za mene, a posle toga sam najgori na svetu kad nisam deo te priče i tako dalje. Znači, to je ta narodna, kaže, ako sedneš u pogrešan voz, sve su ti stanice pogrešne. I zato da se vratim na tu priču, veoma cenim pojedince iz mrežnih marketinga i ljudi koji rade nešto, ne predaju se u životu, plivaju uz maticu upravo zato što nije greh priznati da si seo ili da su te namestili u pogrešan voz. Greota je proživeti život kod je generalna proba i onda tek na kraju reći gde ti pamet bila. Tu je bila između ušiju sve vreme. Okay. Znači, rekao sam, životna ravnoteža je suština. Živeti u ravnoteži. I oto da kad pogledate, imate govoru sveta koji danas živi veoma sretnim životom, osjeća se sretnim, kaže, kako može da živi? Mi smo imali kućni pomoćnicu koji ima 5 deca, od toga 3 ćerke zaludaju, 2 mala sina i tako dalje, muža invalida bez prihoda. Ja, praktično su živjeli od toga što su od nas dobijali i ono što su malo oko kuće radili, hranili, gajili i tako dalje. Međutim, oni su živjeli u sreći, živjeli u ravnoteži, zato što kod njih nije došlo do pucanja. Znate, John Maxwell kaže, između onoga što jeste i onoga što želimo, ja, je razapeta gumica, lastiš. Ja. Ako je suviše labav, onda nas motivacijalno ne uče, ne pokreće, onda sedi di si, niza di si, nisi. A opet s druge strane, ako je prenategnut, onda pukne. Ja. Tako da imate gomilu sveta danas koji ne pada na pamet da radi. Da radi zato što, Bože moj, ako ne mogu odmah da zaradim za džip ili za ne znam šta, onda neću ni da počinjem. I onda se stvori iluzija da nema posla. Nije istina, za onko će da radi ima posla. Verovali li da ima? Evo, živ čovjek, došla mu je rodbina ovde i to, i jedna devojka i poslije njena majka i tu u roku 3 dana su našli posao u gradu. I to posao legitiman sa varijantom da mogu da iznajmi stan, da žive i tako dalje. I to mi nije istina. Samo još to su tome što ako imate rol modele gde ima leba bez motike, ako imate rol modele
gde će više biti na projekat i tako dalje, nego što će biti na znanje, pamet, moralnost, istrajnost i tako dalje, onda se tu dešava nekakva neravnoteža. Znači, uspeh je pre svega ravnoteža života kroz lični napredak, znači napredak ličnosti i kompletiranje, pri čemu, govorimo pre njih, gro ljudi nikad ne doživi tu, da kažem, ličnu pobedu. Nije prepoznatljiv kao autentična ličnost. Da? Treba mu psihološka ruka. Da? Nekomu je kriv, nekomu je odgovoran. Na nekog mora da se vadi, na nekog se oslanja, nekomu je alibi u životu. Zatim, karijera, porodica, međuljudski odnosi, materijalno dobro, kaže, živimo u materijalnom svetu, ne možemo njurati pred tom činjenicom i naravno društveni ciljevi. Radim se velikim brojem ljudi, verujte mi, većina, kad ih pitam elementarne stvari, aj mi kaži gde hoćeš, kako hoćeš, s kim, u kakvom psihičkom, u kakvom emotivnom ambijentu, u kakvom materijalnom ambijentu da živiš za godinu, za tri, za pet, pojma ne. Ja? Ali zato znam da je zelenina trava u tuđem dvorištu, zato znam da je to bar njemu ima sreće, vidi kako mu je žena četajući bilbord i tako dalje i tako dalje. Znači, uspeh je upravo uravnoteženost. Kako doći do te uravnoteženosti? Pa pre svega moramo imati sidrište, znate. Kamen temeljac. Prave se velike pompe, kad se polaže kamen temeljac za neki posao, projekat, industriju i tako dalje. Šta je naš kamen temeljac? Šta je naše sidrište? Šta je ono što je uvek i nikad? Šta je taj ugalni kamen ili ja od koga počinje u životu? Gde je naša prva ploča? Gde je temelj? Nažalost, većina ljudi se time ne bavi. Živimo u pojavnom svetu, živimo u paradoksalnom svetu. Zašto sam rekao virtualno? Pa zato što varijanta gde si 24 sata sam sa sobom, 24 sata živiš u sebi i o sebi nemaš predstavu, ne baviš se sobom, u proseku kažu 7 minuta se čovjek bavi sobom, dnevno, u proseku, ne mislim na fiziologiju i to, nego traganjem za ogledom ko sam, šta sam, šta hoću u životu, šta me veseli, čemu težim, od čega bežim i tako dalje. Ali, zato virtualne varijante. Bavimo se tuđim životima, trpamo nosu, tuđe krevete, tuđe novčanike, tuđu politiku, tuđu religiju i tako dalje i tako dalje. Da. Teme života podrazumeva upravo to. Ono iz kuće, ono što smo stekli do 4. godine, u motorici što smo stekli do 11. godine i tako dalje. Na tome, ako to nemaš, podžave ti sve ostalo, pa znaju i u Banatu napravi kuću od naboja za 3 dana. Da. I onda najđe poplava i gde je. Gde je kuća? Izvolite. Genes, pametne da su pa jeste ali i nije. Da vam kažem, jeste i nije iz prostog razloga što smo otišli sad u evo genetiku, a fakat je da sa genetikom postoji nešto drugo, a to jeste neki revir. Ali unutar toga, mudrost, sposobnost, vaspitača prvo, a posle i nas, kao odraslih ljudi je da od toga napravimo maksimum, razumete? Ja sam rođen sa viškom kostiju u nogama, imam ravne tabane ko slon, slabovid od svoje 4. godine, bilo od rođenja, pa su onda to otkrili i tako dalje, ali to je moglo da mi bude strašan hendikep u životu. Ja danas kad vidim neko širi veš, me i probije prosako, gaće mi se, nakvase, razumete, od straha i tako dalje, ali su me roditelji usmeravali, nema stene, nema mosta, nema traboline s koje nisam skapao u vodu, Pentro se bavio alpinizmom i svašta, zato što sve je to nekakav inventar. A šta ćeš napraviti od toga inventara, to zavisi od tebe, naravno interakcija sa okolnostima, ali ima i ono drugo, a to je da je najveći greh, mi imamo taj inventar, mi ga nosimo kroz život i ništa ne napravimo. I onda kada nas izda snaga, kada energetski padnemo, da mi je ova pamet bila, i onda romansiramo prošlost, pričat ću vam jednom prilikom i o tome zašto je to tako, jer kad ja izvučem sada sećanja na svoje gimnazijske dane, ja izvučem fakte iz tog vremena, ali emocije čoveka od 65, ne od 15 godina i tako dalje i tako dalje. Naravno, prvi preduslov je da se izađe iz podruma, odnosno da se izađe iz temelja. A šta podrazumeva sa aspekta ličnosti? Pa podrazumeva to da je prvi korak samospoznaje. Većina ljudi nije spremna da pogleda s činjenicama u svom životu u oči zato što se boji šta će tamo videti. Pa je onda bolje da to bude pink, da to bude
kako drugi kažu, eto, fino, ovo, ono, nego da pogleda da kaže, debeo sam, len sam, mator sam, ne bavim se stvarima koje su plivanje uz život u maticu i tako dalje. Ja? Ali, kad imamo taj temelj, da se razumemo, sa svime sve je jedno, da ćeš sada za početak negde na uglu tog temelja napraviti neku daščaru, neku kolibicu. Ali taj temelj može da ponese i ostalo. Ja sam živi primjer toga, svi su bili jako dušebrižni, prolupao Nikola, eto, ostavio posao profesoru, trte mrte, od čega će živjeti, kako će živjeti i tako dalje. A sam ja imao sreću da sam klasični bio gimnazijalac, pa su se sprdali kao gimnazijalci, su neznalice opšte prakse i tako dalje, ali sam imao komunikološke veštine, imao sam znanja, umenja i tako dalje, da sam mogao se inkorporiram u razne druge aspekte života. Prima tome, priča o temeljima je i nešto što sam, što vam kaže, ovo dopolnio je, ne samo čitao na Vrimiću i tako dalje. Ja? Znači, prva stvar je izaći iz tunela. Izaći iz tunela. Ne bojati se života, ne živeti u iluziji da je sve strašno i da je sve napravljeno samo zato da nama naškodi, da to svetlo tamo nije svetlo lokomotive voza koji dolazi da nas pogazi, nego da je to tamo ta livada, da je to ono što mi želimo od svog života. Ja? Preduzeti korake da i kad je strašno i kad je mrak, ideš dalje, i kad padneš da se divneš, ideš dalje, i da unapred znaš koliko god puta pao da ćeš ići dalje, ali ko što postoji gravitacija, da sam stavio tamo jabuku, jel da, i podsjećanje na Njutna, tako postoji kao gravitacija Zemlje, da postoji i gravitacija društva, mediokriteta i tako dalje. Mnogo lakše je biti deo krta i za argumentaciju određenog ponašanja uzeti to što se većina ljudi tako ponaša. Pa to što većina ljudi kaže u današnjoj novini, ja neću da brukam svoje profesore, znam da je to pluralija tantum i da su današnje novine. Ja? Kad sam se spremao, on sam tražio čiste gaće, nisam rekao jeco daj mi gaću, nego gaće. Gde su moje naočare? Ja? To što većina ljudi nije otkrila da postoji četvrti padež, ne znači da ja treba da budem neko ko će se spuštati na onu priču najslabije karike i to gde lanac puca. Zašto to pričam? Pa pričam zato što metaforično, poznat ćete vi mene, nema dlaku na jeziku, ja kažem da društvo možemo podeliti, što je Mika Antić govorio još vulgarnije, burazeru, sve su to gromade i... ja to kažem, živimo u društvu muva i pčela. Pčela je manja, 2-3%. Svet muva je svet apatije. Svet apatije. U varijanti u kojoj muvu u maju pustiš na svetlu livadu, ona će sleti na govance. Naći će i obrnuti. Pčelu na deponiju naći cvet. Ta apatija, to je najveće zlo. Najveće zlo. 65. godine. Pamtim ja i tekako siromaška vremena, da se mi ne zavarao. Ali, jedno je biti siromašan, drugo je biti mizeran. A mizerija dolazi iz neviđenja perspektive. A neviđenje perspektive dolazi iz nespoznavanja resursa. Resursa. Ja sad mi pao pogled na divnog pedagoga, muzičara, učitelja i tako dalje. Pa mi je asocijacija na Toni Emanuela. Verovatno snimite i kada ga slušate na Guitar Festu i tako dalje. Čovjek koji nije se porodica predala kad su ostali bez oca. Ja? Samouk je krenuo da svira, da nešto tam drlja po kafanama i to da bi izdržavao porodicu. Nije se predao. Nažalost, mi imamo puno sveta koji se predao. Bilo zato što ako ne može odma, neću i da krećem, jezda ne znam šta hoću, ali hoću odma i tako dalje i tako dalje. E, sad dolazimo do priče o treneru. Zašto je potreban trener? Znate, kad je neko u finansijskom problemu, ja mu neću preporučiti neki pandan McNamara iz mog vremena i tako dalje, ili predsjednicu Svetskog monetarnog fonda i tako dalje. Preporučit ću našu Veru iz Kaća. Jer ona zna kako da se preživi sa tako malo para, kako da se stigne u ove ili one koverte i tako dalje. Da se pokriju računu to. Zašto pričam? Zato što trener je taj koji vidi upravo ovo što ste rekli, vidi resurs, vidi materijal. I onda
pomaže od materijala da se napravi maksimum, ali u uslovima u kojima je potrebno da onaj ko je akter, ko je tu, svoj na svome, zna šta hoće. Mogu da te odvedem gde kažeš, ali moraš da znaš gde hoćeš da ideš. Evo, zašto trener? Zašto trener? Jedno pitanje, evo, pošto ste već komunicirali, koliko mislite da možete da dignete težinu? Tridesetak kilograma, ok. Ja? Ako ja ustvrdim da vi možete da dignete ton, ja? Vi ćete se smejati i tako dalje, evo vi ste pametna, mudra žena, vi kažete možda i može, ja znate da ne bi postavio baš tako bedasto pitanje koje je van konteksta, ali, ja? Ali trener zna, trener će doći pa će reći ok, znaš, ono tamo, to nije ne znam kakva skalamerija, bog znam kakva, to je dizalac. Ja? Pa će vas naučiti iz dva prsta, ako na pravi način montirate dizalicu ili ako na pravo dugme pritisnete da Pascal i zakon pritisaka odradi posao, ili da ćete moći da dignete i tonu i 2,5, pa tako. E vidite, to je ta priča. Ali podrazumeva otvorenost duha. Podrazumeva da nije varijanta sve što ne znam ne postoji ili nije bitno. Podrazumeva da nemamo lažno licemere prema sebi, ko onom dijalogu, kaže, komšija, ste čuli, izgleda da na Marksu ima života, ovaj kaže, pa nije na Marksu, ali na Marksu, kaže, sve jedno, to je tako hipotenuza. On je u kontekstu jednom gde je to sada mudar razgovor, ja, brate, gospođi, ovo, ono i tako dalje. Ja? Znači, zašto trener? Pa trener, zato što trener nešto zna, nešto ume. Što nas dovodi do jednog koncepta koji je malo čudan, zvuče će vam iz mojih usta čudno, ali stalno se vrte naokolo nekakvi eksperti, ste primetili. Ja? I onda sam ja prvo imao alergijsku reakciju na tu priču o ekspertima, ali sam onda shvatio, čuo jednu divnu definiciju eksperta, koja kaže, ekspert je svako, svako ko zna, ume nešto više od nas u nekom domenu u kojem bi mi želeli da nešto znamo, da nešto umemo i tako dalje. Meni ne treba virtuoz na gitari da mi bude učitelj. Ja? Zašto? Pa zato što sam suviše daleko, taj lastiž je prenapregnut. Ja? Onako svoju virtuoznost predavno ispolji, ja ću reći, ja nikad neću naučiti da sviram kao on i ja ću pobeći od toga. Detetu u prvom razredu dajte kontrolni iz fizike iz sedmog razreda i on će plakati i vikati neću da im u školu. Tako? Ali, onaj ko zna tri hvata na gitari, a ja ne znam ni jedan, da? Taj već može da me nauči da ja, bar iz mog vremena, dotle se stigao do tri hvata, da mogu pet kompozicija da isfoliram, da znam da sviram. Okay. Znači, generator stresa, pošto jutro su me pitali, u jutarnjem programu nešto vizavi, da će biti priča o stresu, generator stresa, ja, proističe upravo iz te naše anksioznosti. Zato što kada imamo pred sobom izazov koji je ispod naših mogućnosti, onda imamo apatiju, onda imamo dosadu. Kad imamo značajno iznad naših mogućnosti u datom trenutku, onda to razvija anksioznost, onda je to generator stresa. A kada imamo u nivou saglasju sa našim sposobnostima i mogućnostima ili blago iznad, pa nas tera se malo proptemo na prste, onda je to motivacijalno, onda to pokreće i tako dalje. Ja? Fakat je da je stres sastavni deo života. Fakat je da smo pravljeni harvardski da trajimo 130 godina. Fakat je da je preduslov da bi živjeli 130 godina taj da pH nam bude stabilno tu negde oko 7,4, znači blago bazen. Fakat je da naša tri poverska sistema koje treba da nas odkisele ne mogu to tako brzo da urade. Fakat. Fakat je da kada smo kiseli, onda smo podložni tome da sludimo te limfocite i da onda te dve maligne ćelije koje se svakog trenutka po statističkoj grešci u nama stvaraju, one ne mogu da prepoznaju, da likvidiraju i tako dalje. Sve je to fakat. Ali je isto tako fakat da ako znamo i možemo i preduzimamo ono što možemo, a ne bavimo se onim što ne možemo, mi možemo da doprinesemo ravnotežom da i naša unutrašnja ravnoteža i naša biohemijsko-fiziološka ravnoteža bude mnogo stabilnija nego što bi inače bilo.
ali to ne podrazumeva da sve što leti se jede, da treba da se lepimo na svaku temu, da se bavimo i šta bi mi da smo selektori i da smo premijerke i da smo ne znam ko, već da imamo pre svega koncentričnosti i krugovo u životu, I me and myself, jel da, ja u epicentru svog života, pa onda mikrookruženje, makrookruženje i tako dalje. Ja? Sve je naravno veoma teško. Za većinu ljudi veoma teško. Veoma teško. Zašto? Zato što ako kažeš, znaš šta, neću im da pokušavam, to je teško, to je dobar alibi. Ali, ako bi prihvatio notornu činjenicu, a notorna činjenica je da je u životu sve jednostavno, ali nije lako, ali je jednostavno, onda je samo što, da li sam ja ukapirao princip ili nisam ukapirao princip. Šampioni, uspešni ljudi, sretni ljudi, zadovoljni ljudi, oni imaju princip ispred zagrade. A većina ljudi, nažalost, i tu se stvara ta mediokritetska gravitacija koju ne možemo da izbegnemo u većini slučajeva, doživljava život kao skup pojedinačnih slučaja. Pojedinačnih slučaja. Neću sad ulaziti u primere, ali možemo u diskusiji pričati to. Znači, sve je veoma jednostavno. Sve je veoma jednostavno. Vidim opet kursevi, ostavljanje pušenja i tako dalje. Supruga i ja smo pre neke 12-13 godina. U 5 do 12 bili kod prijateljan došli u nove godine, kamen, kurskete i to. Ja kažem, ajme slikao, on je posljednja cigareta u životu. Ja? Ugasio cigaretu, sve što smo poneli tamo na 3-4 dana, cigarete, lule, tompuse, sve to izložili i više nikad nismo zapalili cigaretu. Odluk. Sve odluke se donose trenutno. To što mi teglimo to, ja? Pa se pripremamo, pa ovako ću, pa onako ću, pa tek što neću i tako dalje. Ok. Znači, ti stubovi kvaliteta života, samo ću ih preleteti kao podsjećanje, su vezani za suštinski oslonac, bazu našeg života. Moraš biti prosečnog zdravlja, bar prosečnog zdravlja, zato što u suprotnom sve je drugo da bude imao pa nema. Nažalost, evo, moj otec, majka, svi su umirali od maligniteta, kad je otac bio na samrti, on kaže, da viš kako drugačije izgleda život kada ti postane ideal da spustiš noge s kreveta i domaćiš papuče. Pa što si u tome da se opametimo pre nego što nam život opali glavom u zid? Što si da postanemo mudri i kad, u vremenu i okolnostima u kojima nešto od te mudrosti možemo da napravimo? Fizičko zdravlje. Zatim, emotivno zdravlje. Emotivno je. Većina ljudi ne poznaje svoje emocije. Kaže, zašto se gojim? Zašto se gojim? Ne znam da li znate, ali ekscesnost u ishrani, u jelu, u piću, tabletomanije, narkomanije i tako dalje, su između ostalo, ta ekscesna zabava, to što na mladi sad prolaze i tako dalje, je direktna posljedica tuge. Tuge. Tuga, osjećanje koje se ispunjava pri susretu sa nečim, zašto imamo utisak ili saznanje da ga trajno gubimo? Tuga. Ili briga. Ne znam da li znate, samo 4% briga, od svih briga koji brižimo, su brige da ne možemo nešto preduzeti. Nažalost, većina ljudi voli da je u brigama, eto, brižim se za ovo, pa ja, eto, ovo, pa kako ono, pa šta ako ovo, a ništa ne preduzme. Okay. Zatim, intelektualno. Postalo je sramota raditi na svom intelektu. Zašto? S jedne strane, slaba investicija, ne vidi se. Ja? A opet s druge strane, i tekako je vidljivo ako bi shvatili čemu to služi. Naime, naš intelekt je naša sposobnost. Tu je revir naše sposobnosti prilagođavanja na stalno promenjive okolnosti u nama i oko nas. U varijanti u kojoj ko što dinosaurusi su izumrli, se nisu prilagodili, tako ćemo i mi, ako se ne prilagodimo. Tako je vreme kako jeste. Prilagodi se, uči, menja se. Sljedeća stvar je duhovnost. Znate, duhovnost. Postoje putevi i načini. Bavio sam se time iz nekih malo neobičnih aspekata. Fakat je da ono što možeš u isposlenstvu, ono što možeš u samotnjarskom životu i tako dalje, da od svojih percepcija, sposobnosti koje svi mi imamo,
da razviješ i da izbiješ na površinu, potrebno je 7 do 15 godina. Te iste sposobnosti možeš da razviješ u sebi od isceljiteljskih i tako dalje, možeš da razviješ unutar 3 godine. Ali fokusiramo i rada na sebi, konkretnim stvarima i to. Mi imamo te resurse, ali to je zagiđovimo u nama ili se nikad nije razvijelo. S druge strane, znate kako, duhovnost ima i onu fuj-fuj varijantu. Naime, duhovnost ljudi podrazumevaju, treba da ima veze sa posrednicima, sa MLM-čicima u duhovnosti i tako dalje, pri čemu to je pre svega stanje, unutrašnje stanje duha i ravnoteže i spoznaja da je to nešto što nam daje dodatnu stabilnost. Na jednom od predavanja ću vam jednoj radionici demonstrirati, oni koji su bili kod mene u letnjim školama i to znaju kako izgleda čak i fizička ravnoteža čoveka koji je u datom trenutku u duhovno smirenom stanju, a kako kada je pod čurnim izazovima okruženja, u krajnjoj liniji, šta mislite, zašto drndaju muziku i stoje krana po kafićima i to, pa da vas unervoze, pa ili brzo da popijete, pojedete, idete dalje, ustupite mesto drugome, ili da ubrzate s konzumacijom, pa da više popijete i pojedete nešto ste i mislili i tako dalje. Nažalost, se oba iz fizikusa u duhovnost ide prirodno, životno, kada nas snaga napušta, ali nije isto ako je duhovnost kompenzatorna ili ako je sastavni deo naše ravnoteže. Zato što ako je kompenzatorna, onda opet obrnimo, kada nismo se opredelili za mediokriterstvo, onda je ista priča kao i priča jezda muče kad govori, jezda bije i pljuje psuje, ali kad uzme harmoniju sve mu oprošteno i tako dalje. Zatim socijalno. Mi živimo okruženi ljudima. Živimo okruženi ljudima i ta socijalna inteligencija je također nešto što se vežba, nešto što se trenira. Komunicirati s ljudima, ulaziti u ljude. Mi nemamo tih navika. Mi smo se stariji odrodili od toga, zato što nekada se podrazumevalo radne akcije, sportovi, ovo ono. Sada imate neko ukolupljavanje koje im, hteli ne hteli nas vuče opet u mediokriterstvo. Zašto? Pa zato što za razliku od fizičkih zakona, kod čoveka postoji jedan mali izuzetak, a to je privlači nas ono što projektujemo drugom. Mi bi želeli da budemo takvi, ili, ja, komplementarnost, imamo neku dodirnu tačku. Ali nas to zatvara u dve sfere znanja, ono što znam da znam i ono što znam da ne znam, vrteći su u istim krugovima. A horizonti novoga u životu, izazova, motivacije, spoznaje je ono što ne znam da ne znam. Da bi prošao kroz to do četvrtog nivoa, to je ne znam da znam. To je majstorstvo, to je ona autentičnost, ono usvajanje sebe, svojih vrlina kao integralnog dela koji je iznikao iz te genetike, kroz epigenetiku se profiltrirao i vratio. Zatim, ekološko. Rekao, može biti najbogatiji čovjek na svetu. Svoje vreme sam u Nigeriji trebao da pravim jedan institut i to, pa sam otišao kuća, kolonijalni stil, bašta, 17 članova te posluge i tako dalje. Fenomenal. Zašto nisam ostao u Nigeri? Pa zato što na uglu se raspadao 3 nedelje jedan lešnik, on je našao za shodno da ga skloni. Prema tome, džaba meni, zlatne slavine, razumete, to nije život. Život je mnogo više od toga. I naravno, iza svega toga stoje neki principi, ili ispred svega, ispred zanima, principi. Šampion, uspješan čovjek uočava te principe, primenjuje ih do svega. Iduća tema je komunikološka. Pa ću vam demonstrirati da je komunikacija između ostalog, ali dominantno, razmena energije. Prema tome, ako je to razmena energija, onda to jezgro koje zrači tu energiju treba negovati, ali onda taj levak usmeriti na komunikaciju pojedinca, na ubeđivanje, na uticaje, na komunikaciju iz ove intonacije, iz one intonacije i tako dalje. A nažalost, većina ljudi uzima zdravo za gotovo život i bilo da se vadi na ovo što reče gospođa, bilo da se vadi na to, eto, nije mi suđeno, eto, gde sam se rodio, u tu familiju, a gde u to vrijeme i tako dalje. Ili varijanta, prosto ako smo smolenji i ponašamo se kao da je život generalna proba. Kao što je Pastrnjak rekao, život nije generalna proba. Na tome imamo ga sad, ko zna sad će to ukrati, hoće li živjeti. Ok. I naravno, principi su vrlo jednostavni.
ako ne znaš kuda ideš, uvek si na pogrešno mesto. Se slažete s tim? Da, da. Super. Ja? Sutra se posvađate s mužem, ženom, švalerom, švalerkom, ja? Papir olovku, znak pitanja, rekao nit, moramo da definišemo zašto se svađamo. Ako se svađamo zato što u miranju unapređujemo naše seksualne ili ne znam kakve odnose, super, svađajte se tri puta dnevno. Ja? Ako se svađate zato da bi po stoti put ko papagaji ponovili kucam se i udala za tebe i dete nađoh i ne znam šta i tako dalje, ja? Nemoj. 70% naše motivacije dolazi od toga od čega bežimo. Svi oni koji su bili u ovim ratovima, raznim zvestima, sticajima, okolnosti i tako dalje, luksirani iz svojih sredina i to, oni su u tom bežanju se mnogo bolje kasnije pozicionirali u novoj sredini nego što bi bilo ko teorijski od toga očekivao. Ja? Zašto? Pa zato što on zna od čega beži. On nema čemu da se vrati, on nema sidrište, on je luksiran iz toga iščaša. Da. Ali 30% dolazi od ovo čemu težim. Alo, gde hoću da stignem? Kako hoću da izgledam, kako hoću da se osjećam i tako da. Zatim dolazimo do odluka. Odluka. Priprema za odluku traje u nedogled. Ali sve odluke se donose trenutno. Međutim, mi zovemo odlukama ono što nisu odluke. Odluka nije probaću. Odluka nije možda bitna, ne mora da znači. Odluka je odseći. Decizio, decision, odseći nešto od nečega i neću, stigao sam do raskršća, idem levo i krenuo sam levo, više ne postoji ništa drugo, to levo je moje pravo, više nema je šta bi bilo da je bilo, da sam skrenuo, da nisam skrenuo, a lepo meni govorila moja mama i tako da. I naravno tu je faktor vreme bitan, zato što kad smo u vremenskoj stisci, kada omatorimo, onda odjedanput postavimo svesni vremena. A kad smo mladi, kada nemamo percepciju da i to vreme ima svoje trajanje i da ta kofa ima svoje dno, onda bagatelišemo s tim. E, poenta je optimizovati to vreme, znati šta je bitno, šta je hitno, razlikovati to i o tome ću pričati. Zatim, pitanje plana. Život je mozaik. U tom mozaiku postoje prioriteti, u tom mozaiku, ako mi znamo šta pravimo od tog života, mi znamo konačnu sliku, onda nam ne trebaju babakurane koji će reći, a tati to plava kamičak ne ide. Ja? Zato što taj plavi kamičak u tom mozaiku je zenica oka ili ne znam, plavo oko mojih snova ili ne znam čega. Razumete? Nažalost, većina ljudi ima referentne savjetnike u životu čija referentnost dolazi iz toga što ništa nisu napravili u svom životu i moraju da se trpaju u tuđe živote da bi kroz tu refleksiju sebi ispunili onu samoaktualizaciju. I naravno, promjena navika. Rekao sam, mozak najlenji. Da znate koji je najorganizovaniji organ u našem telu? Srce. Tako da nemojte da s ove reklame zavaraju, kaže srce radi 24 sata, vraga, ne radi 24 sata. Srce neto radi 9 sati dnevno. 9 sati. Ali, kada radi, kad stisne, ako nije bolesno, kad stisne u sistoli, radi 100%. Kad se opusti u dijastolu, opušteni u 100%. Naučite da se ponašate kao srce. Kad radiš, kad si negde, kad si u nečemu, 100%. Ne postoji ništa drugo, samo to. Jedno, drugo, treće i onda još u dimenziji vremena multilayer. Kažem, ne stižem da čitam. Super. Imaš penzionerku, čitajicu u komšiluku, zamoli je, pokaži koje dugme da pritisne na diktafonu, na telefonu ili na kompjuteru, zamoli je da pročita u tu spravu, tu i tu knjigu, ona će biti sretna što ima posla i zadatka, još ako je častiš sa 10 eura, bit će oduševljena, a onda dok se tuširaš ujutru, onda to napanji i sluša, ili dok se voziš u kolima, sluša i tako dalje. Sve se može, ali možeš se promeniti navike. Ne možeš biti isti, ja hoću drugačije, zato što Einstein je lepo rekao, iako nije bio lekar, ali naš zet bio pametan. Nije što je naš, ali bio pametan. Kaže, ludo čoveka ćeš prepoznati po tome što pokušava istim putovima, načinima i metodima da ostvari drugačiji cilj. Ja? Koliko ljudi znate koji bi itekako htelo svašta da promeni u životu, jedino nisu spremni da izađu iz svojih navika. Ja? Ja ću da ti radim subotom i nedeljom, pa da neću. Ja ću, ne znam šta, išao sam svakog avgusta na letovanje, sad ću ja da radim u avgustu, i tako dalje. I naravno, problem fokusa. Znate, kolega ima problem sa mnom što šetam.
ali sam ga upozorio da ću šetati, pa kamera ne može da bude statična. Međutim, to je samo zato da bi ja ostao u kadru, ali kamera ima autofokus. I ja ako priđem, udaljim se, ona fokusira. Međutim, mi nemamo autofokus. Ono što čini da čovek ostane fokusiran na nešto, to je emocija. To je emocija. Kad se izgubi emocija kao veza sa fokusom na cilj, na neko postignuće i tako dalje, izgubi se i fokus. A fokus je preduslov da imamo kontinuitet, da ostanemo na trasi, da ostanemo na putu i tako dalje. Zašto? Pa zato što je život maraton. Ali se taj maraton dobija sa puno konsekutivnih kratkih šprintova. Šprinter vidi cilj, a maratonac ga ne vidi, maratoncu je to u glavi. Prema tome, svi ti šprinteri, oni moraju biti u smeru maratonskog cilja. Prema tome, i naši kratkoročni i dnevni ciljevi i srednjoročni ciljevi moraju biti u funkciju neke naših dugoročnih ciljeva, životnih ciljeva i tako dalje. Ali da bi ostali fokusirani, mi moramo da volimo, moramo da voliš svoj život. Moraš da voliš to što radiš u protivnom džabi. U našoj opasnoj knjizi možete videti svaki dan, iz početka, zašto se radujem današnjem danu, zašto se radujem životu, zašto volim to što radim, pa zašto? Ako nemaš argumentaciju za to, kad ta će se desiti varijanta koja se dešava u gomili brakova, na primjer, provodiš se ujutro, kažeš, šta radim s ovim krokodilom u kraju. U varijanti u kojoj ste proveli 30 godina, u kojoj ste pisali jedno drugom pesme, dirljeva pisma i tako dalje. I naravno, stižemo do istrajnosti. Do istrajnosti. Vi ćete u razgovoru, slušajte, čuti gomilu sveta koja priča šta je sve radilo u životu. A broji se samo ono što si uradio. Šta si uradio. A uraditi znači stići do sledeće stanice. Ne odustati na tom putu zato što je teško ili zato što ne znaš da zadržiš fokus. Istrajati, stići. Istrajnost je ono što je suština i naravno onda tek dolazi nagrada. Većina ljudi bi htjela da se greje, pa onda da ide da cepa drva kad otopli. Prosto naprosto to tako ne funkcionira. A nagrada svakog postignuća je psihološki uspjeh. Što god uradili, ja? Kažeš, evo, da ovog trenutka više nikad neću da pravim od slinaca kuglice, ali uvaš i da naokolo lepim po nameštaju. Banalno, evo, smijete se na to i tako dalje. Ali i tu se dešava psihološki uspjeh. Sljedeći put kad sebe uvatiš da si krena i lupiš po ulici, kada fuj, fuj, ne to, ja? Dešava se povećana motivacija, kad sam mogao to, mogu i nešto drugo da promenim u životu. Povećano samopoštovanje, ali majstore, ipak si uspeo da nešto što ti je bio problem tolke godine da prevaziđaš. I naravno, postoji povećano samopoštovanje. A to samopoštovanje je ono što nam svima fali, jer je to bitan konstituent, bitan začin u osjećanju sreće. I najveća nagrada nije ono što dobijamo radom na sebi, što dobijamo postignućem, nego ono što postajemo. Jer to što postajemo je naš kapital. Sve je drugo, videli ste kako prolazi, danas jeste, sutra nije i tako dalje, ali ono što smo u sebe ugradili, odnosno što smo u sebe napravili, to je trajna vrednost. Mi smo rođeni kao šampioni, to ću vam demonstrirati i filmićem i pričom, kada budemo pričali o šampionstvu, jer smo nastali od najbolje što su tata i mama imali, od onog najbržeg, najsposobnijeg, od 300 miliona spermatozoida koji je baš stigao prvi i tako dalje, promenio napon na jajnu ćeliju. I naravno, mi smo dijamanti koji od prevashodno od samog sebe, spremnosti platimo cenu, da se izložimo tvrdom, da se izložimo teškom, možemo sebe da obrusimo sve one fasete kroz koje upijamo život, iskustvo, tuđa znanja i tako dalje i onda ih zračimo kroz onaj najveći od 57. A to je naša autentičnost, prepoznatljivost. I naravno da se vratim na uvodnu priču, hrabrost, hrabrost da se bude srećan. Treba imati petlju. Muško li si, žensko li si, treba imati onu, bolz, što kažu onu, da sad ja se malo globalistički izjasnim, jel da? Da prihvatiš odgovornost za svoj život, da prihvatiš to da ili si karikatura, ili si sretan čovek, već pomisli na to da si krenuo putevima koji vode u to da si ono aristotelovsko svakog trenutka najbolja verzija sebe. U svakom slučaju želim vam da budete hrabri, da istrajete i shodno ovdašnjim
običajima. Izvolite, stojim na raspolaganju za pitanja, komentare. Naravno, ko mora da ide, hvala mu što je izdvojio vreme za sebe i tako da. Izvolite. E sad ja moram gledati naravno.